Ovaj, vama, meni ovde niko ne može prodati priču. Niko, od produkcije do učesnika, ali obi ga ćutiš negde, negde se ne mešaš, negde hoćeš, negde čekaš trenutak kad ćeš reći. Jel' tako? Znaš, neke pušta, da lupetaju glumaciju, pa čuješ da su te odali, pa ovo, pa ono. Ne, činjenica. Ne, tu jedini tata najbolj toj porodici koji tamo ide radi, tu neku građevinu. Da, ja sam to izvalio, ja sam to rekao intervju, posle tri nedelje, rekao. Rekao tu da je kako, nisam ja znao da stata udo, pa mi onda sad sve jasno. Ja sam rekao, gospodin tata treba da išamara mamu. Ja sam rekao, tu tata treba da išarmara mamu, čerku i da čerka upiš fakultet i da se dete spase dok se može spasiti. Guraš dete u ovaj mulj, ovu, pri tome, ta muzika koja ono peva, to može dok imaš 22, 3, 4, 5 godina, dok dobra pička, ne možeš 32 godine pevati o tome, kad sise padnu guzice sa trompeta, već sad ima celulit. Razumeš? Ona već sad, znači nisam ja znao, ona već bila u grupi Čivolice, pa onda, ti već, pa ti sad treba da praviš lovu. Kad ćeš praviti, ako ne sad, 20, ako je tako to popularno. A to što... Porezno. Mića. Miški tegalo, znači što ima hit. Ko će te zvati da bude jedna pesma, šta da pevam, šta ti? To oni nisu na odpo to. I on kaže, ja sam kaže, nema to, nama ništa. Ja sad kad krene, to je možda pojelo hit sam. Ste vi normalni ljudi? Ja sam lepo. Druže. Šta? Žutić, Miloš, muž, Cece Bojković. Možda ne mogu, imam... Miloš Žutić, dobar. Ljudi su nerealni, nerealni. Oni misle da njih čeka posle ovo. Mislim, ne treba da se sam, sve će, da je stalno tako. O šta te boli kurat baš? Pa ja ću, mi samo što prema njoj. Igra istina. Kad ja... Nelogična priča o umetničkom ovom onome gde sve sluša mamu, a kao mama ispunjava njene želje. Ona ne sme da prne, nije smela dečka ode da nađe zbog mame. I sad je kaže, ja pitam, što ste pustili da se bavi stradom? Ako je svoje solo pevanje, opera, balet, kurci, pa kako sad u ovom? Vi kažete, mi ne možemo obrati, nije mi sve to zbog izlazi. Ne, prizna ste vi isto podržavali, gurali. A nebitno, bolo me kurac kaže, jes tako je. Nemoj mi pričati umetnošću, pa završiš ovde, di si. I u zadu. I ona s njom. I ona s njom. Da, nikad nije gledala, kaže, reality nije. Veliko, sve je stvarno pričala, da možda postoji da veliko gleda. Eto, vidiš. Pa vremena. Eto. Eto. Ma, bolo me kurac baš. Ljudi, kažu, Urka, počinje, šta vi čekaju u pičku? Ja idem u krevet, Miki. Neću, mislim, ne, izvalit ću se, ali ovaj, sad ću pismo sigurno. E, Milicu, po Milica se jedna spremila za žurku, e, ja i vi idemo, ja ću sam patike. A je, pa voda će biti.